Bolan poraz doživjeli su košarkaši Dunava kada su u 26. kolu Admiral Bet košarkaške lige Srbije izgubili od ekipe Kolubari i tako sveli opstanak u najjačem domaćem takmičenju samo na domen teorije. Poraz je utoliko teže pao što je Dunav u većem delu utakmice, naročito u prvom poluvremenu, imao više od igre i mahom dvocifrenu razliku, a onda je u trećoj četvrtini došlo do neshvatljivog pada u igri domaćih. Sa druge strane, kod gostujuće ekipe, Stefan Smith je pogodio sve što se moglo pogoditi. Igrali smo dobro, jedan dobar deo utakmice i onda kada smo očekivali da će protivnik sam da se pobedi, da će se preda i kada smo sugasili, napravili smo totalno, smo našim greškama izgubili i našim odnosom u nastavku utakmice posle fantastičnih 20-ak minuta. Ovo na kraju što smo odradili je veliki pokazatelj da ekipa ima karakter, da po mom mišljenju trebali, pa naravno treba da se izborimo, da opstanemo. U egal završnici 14 sekundi pre kraja, Dunav ima vođstvo poen razlike što pomenuti Smith košem sa polu distance menja u korist Kolubare. U posljednjih 7 sekundi Marko Grković promašuje šut za 3 poena, Kolubara odnosi pobedu i gasi nade Alasa da će i naredne sezone igrati košarkašku ligu Srbije. Velika pobeda za njih, za nas jako težak poraz od direktnog konkurenta, sada nam je situacija jako teška do kraja sezone. Ono što se tiče utakmice, zaista jedno katastrofalno loše drugo poluvreme, ulazak, pa smo se prvi 5 minuta nekako i držali i onda sljedećih 10 minuta smo odigrali užasno loše. Dozvolili smo Smithu da nam ubaci 5 od 5 trojke u drugom poluvremenu. Da se razigra Dušan Stojčić koji je ubacio u drugom poluvremenu 18 poena. Jednostavno nismo bili na nivou. Utakmica je bila opterećujuća i za jedne i za druge. Ni mi, ni oni. U ovom trenutku nismo ni ispali, niti smo ostali. Objektivno. Možda smo mi u izvesnoj prednosti, mi sad sa Dunavom imamo 2-0. Postoje još teorijske šanse i komplikovana kombinatorika, ali je i u tom smislu situacija za Dunav preteška.